Poštovani gledalci, dobroveče. U novom 128. ciklusu upoznate i novi takmičarski par. To su dvojice 21-godišnjaka, Nikola Smiljanić i Dino Ćerimagić. Obojica su prvi put u TV Slagalicu. Evo, predstavit ćemo ih za koji sekund. Nikola na mesto plavog takmičara večera. Dobroveče, Nikola. Dobroveče. Vi ste student geografije. Tako. Dolazite iz Sremske Mitrovice. Koja je to godina studija sada? Treća. Druga je treća. Aj, pa fino. Imali već naznaka u kom ćete pravcu ići kad se to završi? Ništa se još ne zna. Da, bolje polako, jel? Tako je. Sudje dobro idu, rekla bih. Pa idu. Idu. Imali vremena za još nešto, neki sport? Pa, nađe se uvek. Uvek, jel da? Pa dobro. Želim vam mnogo uspeha večeras, budući da ste prvi put ovde. Hvala. Da zaboravite na onu reč na slovo T, nju ne priznajemo. Može? Može. Znate na koju mislim, dobro. Dobroveče Dino i vama, vi dolazite iz Pančeva, student ste matematike ovde u Beogradu, završili ste matematičku gimnaziju. Pretpostavljam da je bilo vrlo lepo, da je bilo uspešno u toj školi. Bilo nekih nagrada, nekih takmičenja? Pa, radovao sam išao na takmičenje matematike i fizike. I onda ste se opredelili za čistu matematiku. Tako je. Znate li vi kuda ćete kada završite studije? Pa moguće ću se baviti profesorom ili nečem. Aha, master pa doktorat pa tako red. Moguće. Lepo, baš lepo, dobro. Ima li kod vas vremena za neki sport? Ima, fudbal, trčanje. O, pa lepo, odlično. Dobro, Dino, vama mnogo uspeha. Hvala. Ste spremni da počnemo? Nikola, vi? Uvijek. Možemo? Onda zovemo našu slagalicu. U prvoj i u svim ostalim igrama počinjeće Nikola, tako i večeras prvi bira slova. Izvolite, Nikola. Hvala. Stop. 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 Slova su D, A, N. Stop. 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 I, T, A. Stop. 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 P, J, A. Stop. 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 Č, C, A. Vreme. Isteklo je vreme, početak svake igre je namenjen vama, pa pitanje je koliko je slova u prvoj reči? Šest. Šest, kako je kod vas, Dino? Šest. Izvolite da čujemo reči. Pitanje. Pitanja, vaše? Pitanje. Iste reči, jel? Dobro. Poene pripisujemo Nikoli, a naša je adaptacija i sadrži 10 slova. Nastavljamo, pred nama je sada drugi deo slagalice i gledamo Dinove slova. Stop, stop. A to su slova T-A. Stop, stop. N-R. Stop, stop. I-N. Stop, stop. G-E. Stop, stop. Z-I. Stop, stop. Š-V. Vreme. Istekao je minut. Dino, u prvoj reči je bilo šest slova, a u drugoj je? Šest. Takođe šest. Kako je sada kod vas, Nikola? Devet. Izvolite. Izgrešiti. Izgrešiti vaše? Tanjiri. Vi ste prijavili reč sa tri slova i mi imamo ponudi dva. Prihvatamo reč tanjiri. Naše je razgneviti i sadrži 10 slova. Druga igra je moj broj. Izvolite, Nikola, da vidimo vaš broj. Stop. Stop, stop.
719. Stop. Koristit ćete brojeve 31. Stop. Stop. 72. Stop. 20. Stop. 50. Vreme. Možemo da prekinemo vreme, stakli smo obojica. Odlično. Evo samo da upišemo tačan broj u oba polja, pa da čujemo vas, Nikola. 50 puta 2 puta 7 plus 20 minus 1. I evo broja 719, a mi smo računali na identičan način. Sada ste vi na redu, Dino, da vidimo vaš broj. Stop, stop, stop. 381, stop. Odnosno 381, stop. Koristit ćete brojeve 19, 12, 20, stop. 50. Vreme. Može. Nikola, se saglasni ovog puta? Dobro. Sada je Dino u prednosti i evo, čućemo njegov način. 50 puta otvorena zagrada, 9 minus 1, zatvorena zagrada, minus 20 i plus 1. Evo je novih 10 poena za vas, a mi smo računali na isti način. Na početku treće igre, a to je igra korak po korak, rezultat je izjednačen 16-16 poena na obe strane, ali da vidimo šta će ova igra doneti za početak Nikoli. Može imati veze s kostima? Ključ. Nešto vi kažete, Dino? Bol. Da vidimo drugi. I s Vladom? Dalje. Hoćete li je pokušati? Dalje. Na filmu ima svoj rt. Dalje, ne znam. Dalje. Dobro, vidimo kako glasi četvrti. Turcizam glasi zort. Nikola? Dalje. Dinovi? Dalje. Jedna je od primarnih emocija. Nikola? Dalje. Dalje. Kod Erike Džong se odnosi na letenje. Nikola? Ne znam. Hoćete vi pokušati, ne? I evo posljednjeg. U frazi ide uz trepet. Nikola? Ne znam. Dalje. Strah. To je strah. Evo i zašto. Kada je reč o prvom koraku, tu imamo onaj izraz uterati strah u kosti. Drugi korak se odnosi na strahovladu. Treći na američki film Rt straha iz 1962. godine i remake iz 1991. godine, a roman Erike Džong je Strah od letenja. Dobro. Počinjemo sada drugi deo ove igre. Dino, koncentracija. Etiopski atletičar se preziva Volde. Dalje. Dalje. Reč dolazi iz italijanskog jezika. Ništa. Dalje. Šta vi kažete? Dobro. Naziv je putopisa Marka Pola. Dino? Ne, mi da. Hoćete vi pokušati? Dalje. Da vidimo naredni. Ime je poznatog domaćeg šampanjca. Dino. Ništa. Možda milijard. Ne. Deo je naziva popularnog kviza. Da. Ne znam. Toliko je godina u pesmi Jurok misije. Dino? Ništa. Šta vi kažete? Dalje. Da vidimo poslednji. To je broj 10 na 6. stepen. Milion. Milion, tako je.
A evo objašnjenje za prethodne korake. Počinjemo od prvog. Olimpijski šampion na 5000 metara u Sidneju 2000. godine, Milion Volde. Tu je onaj kviz, želite li da postanete milioner? To se odnosi na korak broj 5. A pesma za milion godina, projekta Jurok Misija iz 1985. godine, na nju smo mislili u šestom koraku. Sledi igra u kojoj proveravamo logičke sposobnosti naših takmičara. Prvi je na potezu Nikola, pa da vidimo i prvu kombinaciju. Skočku, skočku, tref, tref. Dva pogođena, jedan na dobro mesto. Četiri skočka. Da vidimo treću. Tref, pik, tref, pik. Tri pogođena, ali nisu na dobrim pozicijama. Pik, tref, herc, tref. To su dobri simboli? Pik, tref, pardon. Herc, tref, pik, tref. To je to. Evo novih 10 poena. Sada je Dino na potezu i njegova prva kombinacija glasi kako? Zvezda, zvezda, srce, srce. Jedan pogođen je na svom mesu. Srce i tri karo. Dva pogođena. Srce, karo, pik, pik. Dva pogođena, jedan je na dobrom mestu. Srce, tref, karo, tref. Jedan pogođen nije na tačnoj poziciji. Tref, karo, karo, zvezda. Tri pogođena od kojih samo jedan jeste na dobrom mestu. Skočka, karo, zvezda, karo. Nedostaje jedan simbol za tačnu kombinaciju. Ovo je vaša šansa, Nikola. Morate reći? Ne su. Dobro, da pogledamo onda kako glasi tačna kombinacija. Evo ovako, pik, karo, zvezda, karo. Za sve ljubitelje putovanja, prvi deo spojnice biće pravo uživanje. Spadate u te ljude, Nikola? Volite da putujete? Volim. Onda ćete i vi uživati. Zadatak je da povežete turističke atrakcije i gradove kraj kojih se nalaze. Taj Mahal je pored? Agra. Disney World? Orlando. Planina Vitoša? Sofia. Most Golden Gate? San Francisco. Ostrava Brioni? Pula. Dvorac San Susi? Potsdam. Kefrenova piramida. Kairo. Dvorac Versaj. Pariz. Peterhof. Krakov. I rudnik soli Vjelička. Tako je. Dino, Peterhof je? Sankt Petersburg. Tako je. Verujem da će vam drugi deo spojnice, odnosno zadatak koji je namenjen vama i te kako odgovarati, budući da je potrebno da povežete fizičke veličine i SI jedinice kojima se mere. Da vidimo meru za silu. Newton. Sljedeća je električna struja. Amper. Sljedi pritisak. Pascal. Električni kapacitet. Farad. Ugao. Radijan. Količine supstance. Mol. Električni otpor. Ohm. Osvetljenost. Kandela. Magnetna indukcija. Tesla. I jačina svetlosti. Kandela. Da. Hoćete vi ovo? Lux. Da. Osvetljenost se meri luksom. Dobro, idemo dalje. Šest poena razlike na početku igre, ko zna, zna. Evo prvog pitanja. Ivo Andrić je Nobelovu nagradu za književnost dobio 1951. 1961. ili 1971. godine. Brži ste vi, Nikola? 61. To je tačan odgovor. Drugo glasi. Na obali koje reke se u Srbiji nalazi tvrđava Ram? Javio se Nikola. Dunav. Odlično. Da pogledamo treće. Hemijski element rutenijum nazvan je po latinskom nazivu za koju današnju državu? Reč je o Rusiji. Otvaramo naredno. U kom vojvođanskom mestu se nalazi fabrika konditorskih proizvoda Jafa? Brži, Nikola? Crvenka. Tako je. Evo šta nam donosi peto. Na kom ostrvu se nalazi glavni grad Indonezije, Džakarta? Sada je brži Dino. Java. Tako je. Novo je pred nama.
koji naš bend ima hitove Dolazim za 5 minuta, Najjači ostaju i Ti samo budi dovoljno daleko. Dino? Generacija 5. Tako je. Spomen Kosturnica u Tekirišu kod Loznice posvećena je palim srpskim vojnicima u kojoj bici? U Cerskoj bici. Ko je režirao filmove Ulični psi i Jackie Brown? Quentin Tarantino. Finska je Zimski rat 1939. i 1940. godine vodila protiv Nemačke, Sovjetskog saveza ili Švedske? Brži je Nikola. Sovjetskog saveza. Tako je. I preostalo još ovo pitanje. U koja dva italijanska fudbalska kluba su zajedno igrali Siniša Mihajlović i Dejan Stanković? Dino? Lazio i Milan. Ne, Lazio i Inter. Sada počinjemo asocijacije, odnosno prvo će otvoriti Nikola. Da vidimo koje polje prvo. A4. Svetionik. Šta kažete? Ostrov. Ne. Dinovi? A3. Egipat. Pa da, Aleksandrija. Tako je. Ćete probati konačno? Ili idemo dalje? Dalje. Otvorite polje, Nikola. B4. Kiša. B oblak. Ne. Dino. B3. Godišnje doba. B jesen. Jeste. Dalje. Idemo dalje. V4. Knez. Mihajlo. Ne. Koje polje birate? V3. Savić. Dalje. V1. Apostol. Pavle. Tako je. Imate tri polja. Ćete probati. Dalje. Dobro, idemo dalje. G4. Hotel. Pod G, Moskva. Sad su sve kolone rešene. Konačno je. Pokušajte. Možda Patrijaršije. Šta vi kažete? Dalje. Dino? Dalje. Probajte, Nikola. Pokušajte. Ne znam, dalje. Dino, vi? Dalje. Nikola, nanosekunda. Ako ni toliko nije ostalo. Patrijarh. Domaći film Jesen sam u realne. To smo mislili u koloni B, a u koloni V na našeg proslavljenog automobilistu Pavla Komnenovića i naučnika i akademika Pavla Savića. Aleksandrijski patrijarh, Markisov roman Jesen patrijarha, srpski patrijarh Pavle i patrijarh Moskovski i sve Rusije. Ovako je završena prva asocijacija, a Dino će otvoriti drugu. A3. Bitka. Da, Kolubara. Ne. A4. Balkan. Rat. Tako je. Konačno mir. Svaka čast, odlično. To je tako bilo, jel? Logično. Dobro, u ostalim kolonama imamo Luka, Lula, Golub. U koloni B smo mislili na Lučkog radnika, a u koloni G na Glinenog Goluba. Pevača grupe Goblini Branka Golubovića Goluba, a imamo i onog Goluba Pismonošu. Zašto mir? Pa tu je taj Tolstojev čuveni roman Rat i mir, izraz mirna luka, lula mira i Golub je poznati simbol mira. Večeras je pobedio Nikola Smiljanić, pogledajte. Osvojio 123 poena, dok je Dino Ćerimagić sakupio 71 poen. Pa Nikola, čestitam. Hvala mi lepo. Ko zna zna, rekla bih da vam je to favorit igra. Pa tako nekako. Tako nekako ispada ili jeste? Pa jeste. Jeste, da. Pa donela je fine poene i evo, lepa je razlika u ovom trenutku. Pa dostižna, dostižna, potrudit ću se. Jeste zadovoljni sve zajedno? Kako nisam. Otlično, fino. Dobro, to je dobar motiv i dobro raspoloženje za ono što vas čeka sutra uveče. To je drugi susret sa Dinom. Dino, da čujemo i vaše utiske. Pa, trenutno je malo pojela. Nadam se će biti bolje u drugoj emisiji. Da, sada će imati iskustva. Čestitke Nikoli na zasluženoj pobedi. Dobro. Ništa, momci, onda odmor, pa
Nastavljate borbu sutra uveče, što praktično znači, dragi gledalci, da ćete sutra uveče gledati još jedan susret Dine i Nikole, onda ćemo znati ko će od njih dvojice ići u četvrtfinale ovog 128. ciklusa. Do sutra uveče, sve najbolje vam želim.